Lago Noche. Dobro veče, Pavle. Dobro veče. Eto nas opet sa tobom. I jedva smo čekali da te ponovo vidimo. Da ti nama ispričaš koje su stvari koje. Može? Može. Reci ti meni šta je šljunak? Šljunak? To je nešto što grebe. Pa može da grebe ako hodaš bos po njemu. Da. Gde se nalazi šljunak? Na podu. Na podu? A gde najviše imamo to? Ja mislim da su to kamenja. Kamenja, bravo, Pale, jesu, to su mala, sitna kamenja, ali tako? Pa imamo plaže od šljunka. Da. Da. A šta je blok? Blok je kao neki papir gde može jednostavno da se crta i s flomasterima, a i sa bojicama. A to je blok za crtanje, ali da. Tako? Ali imamo, može kuća da se pravi od blokova? Može. Od bloka za crtanje? Ne. Nego? Nego kupiš blok i prvo staviš blokove i onda ofarbaš kuću. Šta je temelj? Temelj. To je prvo nešto što je kao opušteno i onda kad dugo stoji to se svrti. Nešto što je opušteno. Da, onda opušteno i onda se samo jednom stvrtne. Pa jeste, da znaš da si u pravu. Dobro, a reci ti meni, Pavle, šta je grejpfrut? Aj, grejpfrut? Kad se to jede? Pa, neki ljudi to jedu, da. Grejpfrut. Pokaži koliki je grejpfrut. Oli. Toliki je grejpfrut. Jesi vidio nekad grejpfrut? Mm-mm. Pa kako znaš onda koliki je? Pa ne znam. Dobro. Reci mi šta je harfa? Harfa. To je valjda nešto za sviranje. Jeste pravo, bravo Pavle, to je instrument. A koliko detelina ima listova? Pet. Pa to je baš neka super srećna detelina. Da. Da, koje boje detelina? Roze. Roze boje sa pet listova, to hoćeš da mi jednom prilikom nacrtaš, važi? Da. Dobro. A, reci ti meni ovako, ko je Dejan Stanković? Dejan Stanković? To je pevač. Pevač? Nego je on fudbaler, trenirao je mog brata na deki pet kampu. A, fudbaler. Da, pa dobro. Ja sam sad razmišljao kako Dejan peva. Nismo ga čuli da peva. Dobro. Kad smo već došli do toga, reci mi, Pavle, šta je kiper? Kiper. Si čuo neka za kiper? Sam misliš šta je? Kiper je... Valjda nešto što se jede. Sa čime se jede najviše? Sa salamom. Sa salamom. Ja sam čuo za kamion koji se zove kiper. Ne znam baš koliko je ukusan kad bi ga jeli sa salamom. Šta misliš ti? Pa mu nije za jelo. Navedi mi jednu životinju na slovo Z. Zebra. Dobro, navedi mi jednu životinju na slovo M. Mačka. Mačka, dobro. Navedi mi jednu životinju na slovo O. Ovao. Kako? Ovao.
Oval. Šta je to oval? A to je jedna ptica. Oval je ptica? Da. A za nije možda sova? A. Pa oval ima ptica. A ima i ptica oval, dobro. Navedi mi jednu životinju na slovo G. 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 Gavran. Gavran, bravo. Ja se toga, vidiš, ne bih setio uopšte. Onda ovako, navedi mi, znaš ti šta su gradovi? Znam. Šta? Gradovi su kao neki grad, ima puno ljudi koji se šetaju. Mesta, recimo, gde ima puno ljudi, tako gde živi. Ima Kragujevac, Nemačka, Kina, Afrika. Koji još gradove znaš? Je li Afrika veliki grad? Da. Jeste? Kako tamo živi? Pa, tamo imaju viktorini vodopadi, tamo imaju kafići, tamo su crnci. Kakvi su ti crnci? Koje su oni boje? Su oni žute boje? Ne, crne. A crne boje? Pa kako ćeš ti sad, recimo, ideš, voziš noću i ispred tebe crnac i kako ćeš ti njega da vidiš? Kad je noć crna i on crn sam. Pa uključim jaka svetla i vidim. A upali svetla, pa jeste. Dobro, Pavle, dobro. Imam sad još jedno pitanje, reci mi, ta Kina, to baš veliki grad ili neki mali grad? Veliki. A ja ne znam što se ovaj naš zove Velika planina, kad je on mali grad. Jeste, zovemo Velika plana, a on u stvari mali grad. Samo bi trebao bude malo plana, tako? Da. Pa da. Ili samo plana? Da. Jeste, da ti ne znaš da ni sad meni nije jasno to. Svi me pitaju u Vrnačkoj banji. A gde ti živiš, ja kažem u Velikoj Plani, oni kažu gde ti je to. I šta im ti kažeš? Pa u Srbiji. U Srbiji, pa normalno, u Srbiji, kome nije jasno, neka dođe, neka vidi. Da. Dobro, Pavle, želimo ti laku noć. Laku noć. Laku noć.